Kada je imao 4 godine, od progona i stradanja u Drugom svetskom ratu spasila ga je porodica Ljubenović. Posle 80 godina Izrael Levi ponovo je u rodnom Pirotu. Pamtim ćerku i suprugu čika Ljube, koji su 3 godine stalno brinula o meni, da uvijek ima dovoljno grožđa koje mnogo volim. Pamtim i da mi je gospodin Ljuba napravio klizaljke. Sećanja na detinjstvo ne blede, ali ni na tragičan događaj u kome su stradali pirotski Jevreji posle deportacije u logor Treblinka. Pre deportacije, nedelju dana bili su zatočeni u Sokolani gimnazije. Nestvarno je biti na ovom mestu gde se nešto tako strašno desilo divnim ljudima koji su ovde živeli. Ponosan sam što sam ovde da odam počast i sačuvam osećanje na te ljude. Piroćanci ne zaboravljaju nekadašnje sugrađane. Levi je predvodio šetnju sećanja poslednjom maršrutom kojom su prošli pirotski Jevreji kroz grad, od Sokolane, kroz Jevrejsku ulicu, do železničke stanice. Veoma je važno čuvati sećanje za generacije koje dolaze, kao opomenu da se takve stvari nikada ne dese. Sećamo se ovog događaja i kroz muzeje širom sveta, a u Izraelu se obeležava i nacionalni dan sećanja na holokaust. U Pirotu su u šetnji sećanja koračali đaci, građani, predstavnici grada Pirota, organizacija Jevrejske zajednice u Srbiji. Na železničkoj stanici, mestu gde su pirotski Jevreji poslednji put stajali u rodnom gradu, posle minuta ćutanja, položeni su karamfili. Među Jevrejima koji su živeli u Pirotu bilo je trgovaca, zanatlija, učitelja, a u zapisanim kazivanjima su svedočanstva o slozi i dobrim komšijama, beleže istoričari. Stranice istorije, kulture, sećanja decenijama ispisuju građani Pirota i potomci onih koji su nekada delili svakodnevicu sa pirotskim Jevrejima, ne zaboravljajući ih.